Ok, možemo da počnemo sa još jednim nastavkom naše priče o kućnim serverima i sada smo došli, poštujući načelo nastave od komplikovanog ka jednostavnom, do onoga od čega je sve počelo, do Freedom Boxa, do projekta koji je zapravo formirao ideju o kućnom serveru kao relativno moćnom uređaju. Ok, šta sam ja uradio, a nisam ovde prikazao? Pošto ste to već videli, ja sam ovde u downloadsima downloadovao za Raspberry Pi 3 mašinu, Image, i to je, nije testing, nego ona stabilna varijanta, dakle ne postoji za Raspberry Pi 4 stabilna varijanta, osim toga za Raspberry Pi 4 je malo složeniji proces instalacije, pa zbog toga sam uradio na Raspberry Pi 3, koji usput imam i stabilnog danas, slobodnog danas, i to sam narezao, zapisao na microSD karticu. Tu microSD karticu sam ubacio u Raspberry Pi 3, dakle koristio sam Etcher, dakle, Balena Etcher, standardno, to što ste već videli, i bootovao sam mašinu. Dakle, neke trivialnosti koje smo do sada radili korak po korak, više nisam radio, nisam snimio, to sam uradio, i sada ćemo da se, kada je bootovana mašina, povežemo sa našim serverom. Kako se povezujemo sa serverom? Neću se povezati preko SSH, kako sam radio ranije, i to je razlika. Dakle, Freedom Box je kao projekat nastao tako sa idejom da bude user-friendly, da ne morate da budete programer, haker, zainteresovani korisnik računara, već da bilo koji korisnik koji zna da koristi web može da izadministrira svoj web server. I evo da mu pristupimo. Ne moramo ni da tražimo gde je, mada čisto radoznalosti radi možemo da vidimo gde je. Evo nas ovde. Ulogujem se. Evo nas. DHCP, čisto da vidimo da li postoji u klijentima. Evo ga, Freedom Box, to je na broju 100. Dakle, telefoni su se kasnije uključili. Moj standardni kineski računar iz donacije od pre ko zna koliko godina je tu. Telefon jedan je tu, Strang je mašina sa koje snimamo ovo i, dakle, evo ga, Freedom Box je dobio broj 100. Ok, to je sasvim u redu za nas. Međutim, neću da mu pristupim tako, mada mogu, nego ću mu pristupim na jednostavniji način. Freedombox.local, to mu je name. I evo nas. Kaže, potential security risk ahead, pa naravno, zato što je self-certified, i kažem accept the risk, i to je to. I evo nas, na Freedom Boxu, i počinjemo setup. Dakle, šta je poenta ovog snimanja sada? Da vam pokažem da je moguće, dakle, da vam pokažem kako je realizovan pokušaj da se napravi user-friendly interface za administriranje servera. Dakle, da ne ide preko komandne linije, nego da ide preko grafičkog interfejsa i preko browsera. Dakle, username koji će da bude, evo za promenu neka bude Peja, opet ću ostavim neki password. To je to. Mora da ima 8 karaktera, dobro, da super važi. Ako ćemo čitati sve ovo, nikad se neće završiti, mada verovatno mislite da se nikad neće završiti anyhow. Ok, i sad on kreira moj account. U ovakvim situacijama, a na sličan način radi i Unohost, vi šta treba da uradite? Vi treba da pratite pitanja, da dajete odgovore i to je to. Dakle, nema neke posebne mudrosti. Gde sam povezan? Povezan sam na router, nije router, nisam direktno povezan, dakle, connected to router. Behind the router, dobro, dobro, imam takvu adresu, dobro. Router is currently unconfigured. Choose if you, dobro, nisam ga konfigurisao, to ćemo posle, on će da mi vaši. What type of internet connection do you have? Ja imam statičku IP adresu, public adresa koja may change over time, ne. I have public IP address that does not change over time, to je taj recommended. I dobro, I don't have public IP address, to ne znam čemu će onda da služi. I I do not know the type of connection, ovo je tipičan odgovor, ok. Next. Frequent feature updates, activate, dobro. I to je to. I sad ćemo verovatno morati da pravimo pauze, zato što će onda dovući jedno 350 update-a, što će da traje neko duže vreme. Ajde da vidimo samo što se događa. Ja sam pritisnuo next, update now, evo ga. Dakle, mašina Raspberry Pi 3 je u odnosu na 4 jako spora, za moj ukus, i onda to nervira korisnika.
Šta se događa u takvim situacijama? Pa ono što sam radio prilikom snimanja ovog izlaganja, dakle vi uzmete pa krenete u neku operaciju, pa vidite da to mnogo dugo traje, onda napravite pauzu, odete, radite nešto deseto, zaboravite gde ste stali, onda se vratite nazad pa se pitate gde ste stali, onda na tom papiru gde ste zapisali pasvorde i slično vam se nalaze krugovi od kafe i nešto slično ili verovatno već nešto prosuto preko, tako da nije baš neki sistem organizovanog rada na tom. Dakle, koliko će da traje ovaj update? Kaže, this may take a long time to complete. During an update, this web interface may be temporarily unavailable and show an error. Dobro. In that case, refresh the page to continue. Ok. Što ovo obećava? Ovo obećava da ja treba sada da izađem u moj OBS studio i da napravim jednu pauzu, a vratit ću se kada... Htjeduh reći, vratit ću se kada bude update gotov. Ok, let me on pause again. Dakle, dosta je vremena prošlo, naravno nije toliko trajao update, nego sam ja radio druge poslove. Dakle, evo nas update, Freedom Box is up to date. Press next to continue. Ok, setup complete. Dakle, završili smo update koji je trajao i sledeća stvar je da instaliramo aplikacije. Od aplikacija možda je nešto već instalirano, nije ništa, jeste, ovaj sharing je instaliran i sad možete da instalirate različite aplikacije, ja nešto nisam siguran šta ću da vam pokazujem uopšte od toga. Nekoliko samo reči o njima, RoundCube je mail client zapravo, dakle to vam je program za procesiranje mailova, međutim zašto sam se prizvao toga, zato što nije mail server i to je nešto što se dugo očekuje da se pojavi u Freedom Boxu, a to je mail server. Više oko mail servera ću vam ispričati kod Unohosta, zato što on ima mail server. Open Virtual Private Network je mnogo moćna stvar, dakle možete da imate kući virtualnu privatnu mrežu. WireGuard nisam koristio, to je ista takva stvar, samo bi trebalo da bude modernija. WordPress je za web sajt i za blogovanje i on je vrlo rasprostranjen softver. Ajde, možemo njega što se radi da vam pokažem kako se instalira. Dakle, njega kliknem, ja mislim, I guess so, samo polako. Dobro, WordPress, evo ga, installation, imate ovde opis šta je, uzmete i instalirate ga. I imate još niz drugih programa koje možete da instalirate. Dakle, šta je poenta Freedom Boxa? Poenta Freedom Boxa je da imate svoj server, ali da ne morate kao u onim slučajevima koje sam vam ja pokazao, a oni slučajevi koje sam vam ja pokazao su slučajevi na kojima ja radim, na koji način ja radim zapravo, ne morate da radite sa komandnom linijom, i trebalo bi da bude jednostavnije. Šta je prednost? Prednost je očigledna. Šta je mana? Mana je što povremeno se desi nekakav bug, povremeno nastane neki problem i onda je teže to otkloniti nego da ste odmah krenuli sa komandnom linijom. Dakle, ideja je odlična, možda treba još malo vremena da se dopuni i da se realizuje. Dakle, ovo je ukratko, sad ćemo da završimo kada on završi instalaciju, dakle to će malo da traje, pošto treba dosta toga da se dovuče. Dakle, to je primjer jedne od aplikacija koja može da se instalira kod Freedom Boxa. Šta je po meni problem kod Freedom Boxa? Čini mi se da još uvek broj aplikacija nije sjajan, dakle moglo bi da bude više aplikacija, s druge strane to nisu one aplikacije koje ja baš volim. Meni je Nextcloud glavna aplikacija koju koristim za kućni server, te stoga mislim da je to nešto što nedostaje. Druga stvar koja mislim da nedostaje, to je mail server, jer bih želeo da imam svoj enkriptovan mail server koji je kompletno pod mojom kontrolom. Ok, ovde ovo traje još uvek, sad bih mogao opet da napravim pauzu. Ovo je samo ideja da vam pokažem kako izgleda instalacija programa, instalacija aplikacije u Freedom Boxu. Da detaljno analiziram Freedom Box, pogotovo onaj kokpit koji služi za upravljanje serverom, to bi trajalo malo duže. Ako imate vremena, mislim da nije loše, mislim da sve što su radili je kvalitetno, ali razvoj mi se, za moj ukus, ovo je subjektivno, ide dosta sporo, jeste kvalitetno, ali je sporo i želeo bih da imam još aplikacija. Dakle, to je ono što, kako ja vidim Freedom Box, dakle, potpuno subjektivni pristup. Ok, WordPress... Ako želite da imate svoj web page sa blogom, to je dosta dobra opcija.
Mislim da postoji još i neka wiki opcija i još ponešto. Ok. Ja sada, dok se ovo instalira, jedino što znam da uradim je da napravim pauzu. Ok, mnogo sati kasnije možemo da nastavimo, pošto sam ja radio vašu prezentaciju. Dakle, umeđu vremenu je WordPress instaliran. Pustit ćemo ga da bude public access. Evo ga, jedan update setup. To je to. I to bi otprilike bilo to. Dakle, time smo završili celu stvar. Naravno, aplikacija možete da dodate još. Dakle, sad imamo samo sharing i WordPress. Ako vam treba nešto, na primjer, IkiWiki, Wiki and Blog, da vi možete da instalirate i niz drugih aplikacija. Dakle, tu sad je pitanje šta vas interesuje, hoćete li da file shareujete, hoćete li da koristite Tor Transmission, hoćete li da pravite virtualnu privatnu mrežu koristeći OpenVPN ili WireGuard. Dakle, više različitih stvari koje možete da radite ovde. Sada šta bi trebalo da uradim, trebalo bi da pustim izvan, dakle da pustim port forwarding, i to da pustim port forwarding za Freedombox server. Čekajte polako da vidimo gde to beše, koji je broj, ja sad ovde više u ovim brojevima se ne snalazim koliko sam ih napisao. Sekund kaže DHCP settings, klijenti su, Freedombox je 100, da, to je jedini koji nisam zapisao, dakle 100, njega bi trebalo setovati, dakle da ide forwarding, i taj forwarding bi bio recimo za port 80, mada mislim da na 80 se ništa važno ne događa, do da se preusmerava na 443, dakle save, i evo ga 443, i sad da vidimo da li će to da radi, save, dobro, sad cancel ovde, to će da se pokrene. Samo kratko da ja rešim pitanje povezivanja, još jedna mala pauza, sekund, i evo nas nazad, ovaj put zaista samo par minuta kasnije. Dakle, gde smo sada? Ovo je program Remina pomoću koga ja gledam svoj kućni računar. I evo, sad iz mog kućnog računara, kada ukucam broj 147.91.10.124, šta dobijam? Dobijam WordPress koji sam upravo instalirao. Dakle, sada tu kad kliknem, to će se otvori, verovatno da nema ništa, tako je, da nema ništa, i sada možete da uzmete, da konfigurišete vaš WordPress, da pravite vaše web stranice, blogove i šta god hoćete. Dakle, ovo je samo još jedan primer, evo sada da ubijemo to, quit. I ovo možemo da ubijemo, kako je moguće napraviti kućni server. Ovde je ideja da ne koristite komandnu liniju, da se pojednostavi instalacija i da se pojednostavi upravljanje, tako da ljudi ne moraju da znaju korišćenje računara do tog nivoa, da rade sa operativnim sistemom i da rade sa komandnom linijom. Sad, da budem iskren, to je pitanje malo paradoksa. Oni kojima treba kućni server, koji žele da ga imaju, uglavnom znaju da rade sa komandnom linijom, uglavnom znaju da rade sa Linuxom, dok ovi drugi ne osjećaju ni potrebu da imaju kućni server. Ali to je već pitanje budućnosti, vidjet ćemo šta će vreme doneti. To je par reči o Freedomboxu. Od koga je zapravo sve počelo? Dakle, meni je osnovnu ideju za kućni server dalo predavanje Freedom in the Cloud Ebena Moglena, i pre nekih malo jače od 10 godina, sada već 11 godina će uskoro biti, i ne, mislim da smo već preskočili 11 godina, 12 će sada uskoro biti. Dakle, u svakom slučaju, od ovog projekta, od ove ideje je počela cela ova priča. Ok, to je bilo za Freedombox. Stop record.